Neću da iznosim jer pitat će mi ljudi odakle znam, a onda je to već dublje nešto. Nedostaje! Prije sam motor. Vidim što mi je gdje u nakazi. Maći! Gdje si? Budio se. Kada? I se budio? Da, da. Ođe majka zagili. Znači, prije kad ti naći se naće, pa ne, ne te voli sebe ja. Tebe voli. Nema ko će. Uvijek za moj, nema nič. Pa znači, ustama sam čistila kuću, malo nema ni. Nema ni Dubrovnika, nema ništa, malo sam očistila kuću. Stalo. Pa da. Ej, to styling. Viš kako duva. Ono se krovove. Da. Ali znaš šta je dole problem što? U redonice vrata. U redonice vrata, ona ulazna, imaju rupu, duma. Da, da. Ma da nije da je bilo ladno to kad sam ja jutro sjeo. Pa sam spavala. Koji ide? Oko 10 sam spavala. I onda ustanem i sam i kosam okom glava dok sam ovo radila ovdje, rekao daj nabijem ovu kapu, da bi čupalo mozga na onako nenormalnu glavu. Je, je. Ti si još nešto, šta je? Nešto. Gdje se? Samo. Pa nikad bolje, nikad istemnije, nikad. Ono što treba da bude. Ko? Ona? Što mi je drago? Što mi je drago, kaže. Malo sam mi držao 10 sati taoca. Lijepo pustilo. Pa dobro. Pa šta da ne? Vi vidite što kažu jedno, imate pravo da... Ljubavi, nisam teo čaj, prosim pola, molim te, sipaj vodu. Hoćeš neki čaj, hoćeš nešto? Neću. Si gladan? Šta da... A šta kaj, a šta ti rekla? Pa žao je. Pa žao je. Kaže se sve lijepo ističe. Pa ne, nije ništa ono... Ništa uži. Pa dijem ima. Ništa. Isplakala se i sve to. Rekao se mi. Kažem da se vraćaš majke. A jel ladno skroz, a ti piješ mlaku? Pa nije, popio liku i onda sipaš ladno. Jesam! Pa nije, ljubavno, još je mlaka. Pa ide se mi, ti mi rekao da povede računa da ne igra još ne javiti i tako. Rekao sam malo izgled, da tebe to ono, kao neću, rekao da se već kuće dole si u oselić se neko drugi, neka žele, nek se ono, ko motite se gura tamo. Vidiš, vidi, rekao, nemoj da vidiš nego daj. Ona je pije kafu u Roberu. Što da? Pije kafu u Roberu Aleksandra, pa se mi je rekla to. Se raskomoti na svoj komotipu. Okej. Si probala, si probala? Jesi svaki put probala? Jes, volije kore. Probala si, znaš, a sad znaš. Ustam da vidim što radiš. Ja sam od 11 puna, idem da se kušuškam u moju kutiju.
Ja sam pričao. Može se zagrati. Moli da. Da se smiješ. Nećete niko, bar niko normalno neće okrivljavati zrazati. Ne, neki... Da, ali samo molim. Sad nam je kosa vitamina, da sad nam, a ti sad. Ako, nekako djete mi je, majke moje mile. Znači, on ozbiljno. Ima dušu ko planina. Ima, da. Duša moja. Hvala. Ništa dobar pusi. Čovjek je. Uff. Odok ovaj, vidimo poslije.